najveći strah sam imao od toga da fulam tekst. To što si ti sad tu izgovorio nema veze s onim dečkom kojeg ja znam. Volim taj neki reperski bahati gard, inače Vjeko je stari skater. Rekao sam da mi se gadiš u pred nekoliko emisija, mogu samo to ponoviti. Evo. Ja se nadam da mu se neće prestati gaditi. Ima taj refren koji, ono, zaljubiš se odmah u njega. Uči u pjesmu, a kapela i sam, to ja mislim stvarno vrhunac. Da, je bio jako veliki izazov, pjeva ta kapela. Šteta što nemamo nekakav folk kao kategoriju, pa da te vidim u nekom drmešu, da to bi bilo. Lovro i Vjeko! Svi mi znamo da se pelinkovac pije sa, znaš, malo limuna. Ali sad ćemo ga morat s medom.